5 najčešćih grešaka koje vlasnici pasa prave i kako ih izbeći. Volite svog psa, ali da li ste sigurni da mu zaista pružate ono što mu treba? Mnogi vlasnici pasa, iako imaju dobre namere, prave greške koje mogu dovesti do stresa, dosade ili zdravstvenih problema. Prva greška je nedostatak fizičke i mentalne aktivnosti. Psi su po prirodi aktivna i radoznala bića. Kratka šetnja oko zgrade često nije dovoljna, naročito za rase koje su uzgajane za kretanje i rad, poput labradora, haskija ili terijera. Kada pas ne potroši energiju, može postati nemiran, lajati bez razloga ili uništavati predmete po kući. Osim redovnih šetnji, psima su potrebne i mentalne aktivnosti, poput traženja poslastica ili učenja novih komandi. Umoran pas je smiren i zadovoljan pas. Druga greška je nepravilna ishrana. Jedna od čestih grešaka je hranjenje psa ostacima sa stola. Ljudi to rade iz ljubavi, ali mnoga jela koja su bezopasna za čoveka mogu biti štetna za psa. Na primjer, čokolada, grožđe, luk i začinjena hrana mogu izazivati ozbiljne probleme sa varenjem ili trovanje. Psu je potrebna uravnotežena ishrana bogata proteinima, mastima i vlaknima u količinama prilagođenim njegovoj veličini i starosti. Ako niste sigurni šta je najbolje za vašeg psa, konsultujte veterinara ili stručnjaka za ishranu ljubimaca. Treća greška je nedostatak doslednosti u vaspitanju. Pas ne razume značenje naših reči. On uči kroz ton, gestove i ponavljanje. Ako mu danas dozvolite da skoči na krevet, a sutra ga kaznite za to, zbunit ćete ga i izgubit ćete poverenje. Doslednost znači da pravila važe uvek, bez izuzetaka. Nije potrebno biti strog, dovoljno je biti jasan i smiren. Kada pas zna šta se od njega očekuje, osjeća se sigurnije i ponaša se predvidljivije. Četvrta greška je zanemarivanje veterinarskih pregleda. Psi ne mogu da kažu kada ih nešto boli, zato je preventiva ključna. Redovne vakcine, pregledi i zaštita od parazita održavaju psa zdravim i sprečavaju ozbiljnije bolesti. Veterinarski pregled ne mora značiti da nešto nije u redu. On služi da se potencijalni problemi otkriju na vreme. Na taj način produžavate život svom psu i sprečavate nepotreban bol. Peta greška je zanemarivanje komunikacije sa psom. Pas možda ne razume vaše reči, ali razume vaš ton glasa, pokrete i izraz lica. Ako vičete, on ne zna da li ste ljuti ili se samo glasno obraćate. Zato je važno naučiti osnove pseće komunikacije. Rep koji se spušta znači strah. Uši unazad mogu značiti nesigurnost, a pogled u stranu često pokazuje da pas želi da izbegne sukob. Razumevanje ovih signala stvara poverenje i smanjuje stres kod psa. Samim tim, briga o psu ne svodi se samo na šetnju i hranu. Ona podrazumeva razumevanje, doslednost i poštovanje njegovih potreba. Kada to pružite, pas postaje ne samo poslušan, već i srećan, a vi dobijate prijatelja koji vam bezuslovno veruje.